Ne, sprdam se, stvarno, dobio sam broj od druga. Pa, mislim, nisam, ja sam teo žensko osoba, no hate. Ko je to? Šta, ko je to, brate? Dobio sam od druga broj, znači, za kurvu, da izvineš. Kog druga? A šta kog druga, brate? Ne mogu da odajem. Jel držiš ti kurvu neku ili šta? Ne. A ko je, s kim ja pričam? Ko je tebi dao broj, ko si ti? Šta ko sam ja? Kako to smeš da pitaš? Kjerkeze si ti. Kjerkeze si ti! Drug mi je dao broj od kurvi i dao broj od druga. Idemo dalje. Lol, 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 lol.